Rijalda, 1000 pitanja za tebe. Mali milion. Kako ti se, znači, molim te, recimo, šta misliš o Marijani, recimo? Pa nemam neko mišljenje o njoj. Mislim, nemam pojma. Nešto u početku, ono šta nam nešto s Janjušem je li muvala, pa je bilo s ovim... Si je pratila u prethodnim sezonama? Ne. Ne, nisam. Mislim, čula sam za to ime nekom je od ovih mojih kolega iz prošle sezone spominjao. Šta si ti pričali o njoj? Ne, neko je spominjao. Nije ništa sad konkretno nešto bitno bilo. Ali znam, eto, vidjela sam ono u početku da se muvakala i s ovim tomom. Tako da, nemam pojma, ne znam, nije mi... Dobro, a recimo Deniz? E, ona mi je bila super. Čak imala dobro, imala neke ružne komentare za mene nakon žurke. Ali ovaj, dobro, opet ajde. Ja nisam ispratio, koje komentare? Pa nešto me komentare, ne znam nešto. Sad ne mogu da sjetim šta konkretno, ali znam da je nešto onaj, nisam je ostavila neki ovaj dobar utisak na nju. Ali meni je ona presimpatična. Mislim, ovako mi je zanimljivo da je gledam, pogotovo kad počne se raspravljati sa svojim naglaskom. Evo još jedno i onda ti ispucaj jedno tri komada. Rijaldo, hipotetički, znači, s kojim tamo frajerom iz zadruge bi ušlo u vezu? Ja sam je... Moraš da, znači nema... Ako se jednom zezneš, sram te bilo. Ako se drugi put zezneš, sram me bilo. Tako da, što se ti, ni hipotetički, vjerujem. Dobro, ali ko je najbolji frajer? Ajde, moraš samo i da izabereš. Ne moraš ti biti s njim nikad u životu, niti ga sresti. Samo ko je najbolji frajer ove sezone? Pa iskreno ne mogu da kažem, zato što mi se apsolutno niko mi ne... Znaš šta, čak ako on fizički kao lijep, ti muškarci su kao neke tetke. E, znaš ko mi je cool, stvarno? Ne sad ne gledam uopšte kao da bi bila ikad sa njima, ali mi je stvarno cool ovaj dečko Dino. On mi je stvarno, mislim, onako i zanimljiv, isprda se koliko sam ja sad ispratila, da onako nije sad neki tetka tip ko ove, ovi, ovo, koženturače se neke svađaju. Ko je koženturače? Ko je svađa koženturače? Pa ima ovaj, kako se zove? Mateja, 100%. Ne. Šarmista. Nego ovaj, Bože, da i on je isto skroz fin dečko, Fran isto super dečko na svom mjestu. Ja sad pričam ovako kao, ne pričam uopšte u smislu muškarci žene, ali... ovaj, kako se Bože zove i ovaj iz Dubaja, ovaj, si je Stefan? Mihić. Da. On mi je toliko antipatičan. I kao neka žena kad ustane, kad počne da... Brate, pa muškarac, ne sađer se tako. I ova isto... Što je sad, što je bio sa Sandrom mojom, kako se zove ovaj? Malo dijete kad krene u 8. razred. Osmakčić. Da. I on ti se svađa kao žena, jel? I on se svađa isto kao žena. I kažem ti da koliko god da si dobar frajer, kad ustaneš kod tetka, počne se tu raspravljaš, meni to nekako. Dobro. Ajde da vidimo ko je na vezi 0677-300-300. Imat ćemo još par pitanja. Vidim da si Candy pripremio. Halo, ko je? Dobro večer. Danska je na liniji. Veliki pozdrav, Danska. Je li to Ula? Ja bi... Ne. Nije. Neću reći kako se zovem. Pa gde si ti kada mi je bila Misica? Čekaj sad, polako. Znači, bilo je ovdje, šta vi dirate Misicu, ovo ono, kad je došla niko iz Danske da pozove? Ona je idol moj, Misicu nemoj mi dirati. Pa što nisi zvala kad je bila tu? Pa nisam mogla da dobijem, zvala sam ja, zvala sam. A, pa znam iz Danske zove. Slušajmo sad, hoću da pozdravim, a posebno pozdravim tu našu lijepu ljepoticu Rijaldu. Pozdrav. Svaka joj je... Ko, svaka je na mjestu kako što, pa ko, kakvi. Svaka je ko Janjuševa. Rijalda je bila samo isto u Zagruzi. Osvijedila je obraz Bosni. Ja sam isto u Bosanka. Iz isto smo mjesta. I ona je žena. I ona je mogla da radi sve što radi, to tamo, taj smeća, to zadalila. Ona je predivna. Predivna. Hvala vam puno. Predivna. A ovo što, ovu odronu da Lili što se dešava, karma je čudo. Boga ima. Neka sad ona vidi kako je patiti kao što je Dejan patio. A i danas ja da patim. I tako. Rijaldi želim sve najljepše. I želim da je vidim ponovo u Zadruzi. Jer ona je imala šta reći. I jedino tamo što je sad, što je dobra Rešička, a ono je sve šljava. Cara, car je car. Živio on svojoj majki. Nek' to uradio. Marijana je kraljica. Maja, kraljica.
Kraljica. Maja Marijana. Maja Marijana. Dobre, Maja Marijana. Biće s noćas moj, napravit ću lom. A, Bože, lila kunoć, sa mnom ostani. Sutra mi si, koju odazve ćeš ostati. De, čekaj, Danska, stani ženo. Gospodje, ovo je totalno neozbiljno. Ja sam isto žena, ali mi je srce kao, veliko kao ovaj cijel svijet kad sam ih vidjela zajedno Filipa i Maju. A ono, đubre, neka umire. Nije srce veliko kao Majine grud. Na babu svoga, na mamu, dađu, Amidje i te. A... Sada neka karma je čudo. Gospodje. Ono što radi tu u Zadruzi, radila i u drugim tamo. Dejana je varala i prije, ono je odron od žene. Nije hodala nogama, nego ona je lebila. Rijalda, uđi, pokazi šta je žena, šta je ljepota, ona babetina. Šta je ljepota? Na koga ćeš pokazati Rijalda kad budeš ušla? Da, imala je i Rijalda momka pored sebe. A mogla je ona dizati noge? Ne, ona je dostojna. Danska! Ljubim te! Danska! Ljubim te, Rijalda! I ljubim vas dvojicu. Danska, ženo, stani! Ne, možemo li da pričamo sa vama? Čekaj, Kendi, uzmi vazduh, rečenica ti u četvrtak počela prošli. Stani, ženo. Hoću da vam kaže preslatki ste. Prelijepi se, ljubi moju. Hvala lepotici, čao. Ajde, volim. Hvala vam, prijatno. Divno, čujemo se iz Danske. Ne, znaš šta ti je, kad zoveš iz Danske, to ti je ona varijanta. Znači, trošim kredit, sada ću sve da kažem šta imam. Navika, navika. Zato oni... Navika, ono što prije da kažem. I čao. To je to. Klasično. Dečko, ono EKG isključimo šta. E, dobro. Jalda, kaže gospođa da uđeš da pokažeš šta je lepota. Šta je prava žena, šta je oličenje jedne prave dame, kako ponašanje ta dama treba da ima i kako treba da se nosi. Rijalda, na koga ćeš pokazati kad budeš ušla? Šali se. Eto vidiš, volite ljudi, hvalite. Čak i Danska. Čak i Danska. Čak i Danska. Pozdrav za Dansku. A? Hoći neki komentar? Pa ništa, hvala, hvala puno na komplimentu. Da li se slažeš s ovim što je... Ništa nam nisi rekla o Dalili, ti kao... Rekla si, znači stekli smo utisak da... Da kao nije u redu to što je uradila. Po onom odabiru kao Dejan ili Dalila, ona je rekla Dejan, car ili Dalila, pa je bilo ono nešto malo je prevagnulo ka caru. Nešto imaš protiv Dalile? Ma ne, nemam ja ništa protiv, mislim, primam ništa protiv Dalile, ona je čovjek za sebe radi. Nemoj da se plašiš, slobodno reći, ona je unutra. Nećete čuti, ej, ako čuje, proći se 7-8 mjeseci od danas, tako da se briga. Da, u svakom slučaju... Jeziva je, sve što radi, radi katastrofalno. Za sve što ti ne odgovara u životu postoji način. Ne dolaziš ispred milijonskog auditorijuma da se razvodiš, da se tu razvlačiš kao žvaka. To je sve toliko bez veze. Znaš šta? Evo, nije, ne bi to puno izlazi svog muža, sve ovo. On će to da prevaziđe, ići će dalje i ono, kao da ništa nije bilo. Ali na kraj krajeva, naš, šta, kako poštovanje pokazuješ samo prema sebi? Šta pokazuješ ti? Šta si pametno pokazala? Šta si lijepo pokazala? Na šta možeš posle svega da budeš ponosna? Znaš, ne možeš... Meni je to kao ja sam se zaljubila. Pa mislim, znaš kako, ja hodam kroz kuću možda gola, ali ne hodam u realitiju. Znaš, tako da samim tim neke stvari... pokušavaš da uradiš koliko ispravno, pa i da ustaneš da kažeš da, zaljubila sam se, ali smatram da ovo nije mjesto kao i što nije da rješavam stvari ovako. Tako da meni je to sve katastrofa. I ovo, ono, prlja veš, ko je šta, gdje je bio, ko radio, pare, kartice i te neke stvari. Mislim, meni je to, ne znam. Sve on katastrofa, terribli. Dobro, nastavit ćemo, nemoj da se nerviraš, Riri, Mila, polako. Lako bilo. Kendi, uzmi, stavi ruku na čelo, vidi da nema temperaturu. Dok mi rešimo ovo sa Rijaldom, dok je malo umirimo, dok popijemo čašu vode, nitroglicerin pod jezik, da se smirimo i to, idemo na naredni pregled dana i onda kad se vratimo, uključit ćemo još nekoga od vas. 0677 300 300, prijavite se za kriz. Krećemo sad.